Deneska sme suočeni sa nekoľko sopki od Huntada. Kako prvo, sa bane kada što planirame da bide binata, naša ta narodna bina, ne bina partijska ili bilo kakva, narodna bina na sred ulica, sa bane koga dojde da postavime binata, tamo beše postavena dvojna ograda. Od koga se plašat, pa da se zaštituvac od dvojna. Neka stavati trojna i četvorna i kakva saka. Nije Makedonija će odbranime. Nema da im dozvolime da ja uništat. Kako vtora sopka. Vo 9 časov je isključuva trafostanicata da nemame struja za zvučuvanje. Najdovme kabli se priključime od trgovski centar i tamo prati obezbedovanje to da ne isključi strujata. No jas kako vojnik mora da se snajdam vo sekova borba i da napravam site ti oficeri, vojnici i starešini znat što znači supozicija. Presekovme, otidovme vo prodavnica, kupivme agregat, naroden agregat. To je agregat će ni dava struja i na ova govornica. Site vije, znači site vije, nikomu nema da mu se zabrani da od ova narodna govornica zastane ovde i da se obrati. Sekoj Makedonec na ova govornica će ima pravo da govori. Znači nema da mu bide uskrateno na nikoj. Sekoj što će sakada zborova, pozadi na jedno liče će se prijavi i će mu se dade zbor. Znači nije ovde ostanuvame, ne si odime. Ti je što se najhrabrite, ima plan, ćenoćevame, tu kakaj što stojite vi je bidići nego zatvorija prostor, će napravime i šatori. Nema da se odime. Ja sam kažem isto na policijata da kako ga čekam Nova godina pred zatvor od šutka, ne me zatvorija, ne samo zatvor. No, se nadevam i ovdje kad nema da me vnesat vas obranije da mi dada da bidam pratenik. Da li se plašat od toga? No zapametite, vi ste narod koji će odluči da ta hunta izlaze nadvor, da se izbrka site tije predavnici i narod da si ja zeme vlastavo svoja race. Zato što narod odkipiral i narod će se izbera. Makedonija! Makedonija!